ustani, molim te. A što da Lila uvijek nije mi jasno? Dobro. Koga ću? Šta da kažem? Šta ste komentarisali ovdje? Kakve čipke? Da, od Frana. Od Frana, ona firma čipka, da. Nije. Donji veš, jeli? Pa nije veš. Naravno. Komentarisali smo pidžamu. Pidžamu? Da. I on voli sa čipkom pidžamu. Sa čipkom. Sa čipkom i sa silom. I sa tobom, u pidžami. A, dobro, mogu ja da sjednem, Ivana, stavno na ove. Možeš, možeš, Anđelo i zovemo. Ajde, ti za čipke Bog. Kakav donji veš voli, šta si joj rekao? Pa, ne samo donji veš, nego i ovu pidžamu. Gore sam nešto, ona zna više svile, manje čipke. Tako da, to je ono što sam rekao, matore, da mogu da znam šta je u glavi. No, evo grupe čipka. Da. Čipkica, što bi bebica rekao u deminu cijelu. Tako da, govorili smo da o spavačicama njenim i... Jel ti se sviđaju? Da. Tako da, eto, to je to. Teo sam nešto, malo pre sam se javio da kažem nešto na konto ove cele teme, ali ajde, neću sad da... Teo sam nešto da kažem vezano i za Dalilu i Sandru i sve to, ali ne vez, eto. Ajde, eto, malo smo na lepše teme, romantično. Pa da, da, volim i svilu i čipku i tako, miks taj. Ovo je meni malo filmska scena, mislim da nema kamera da bi... Ali, Ivana, ne bi bilo čipke nigde. Kako svila čipka? Ivana, jutro smo u 5 sati u komentaciji da pustiš kuće u košnicu. Bićo. U 5-6 popodne. Matora, zaista je interesantno. Ti si svedočila kao i uvek. Znači, kako god ovo sad gledamo juče i danas, ja sam u šoku. I sad se dešava... Piše! Anđelo dođe iz hotela posle emisije i ja odmah otrčim, samo što pred izađem iz kuće i samo viš ovako. Ja kao, šta je? I samo nešto uhće. I sad ja nisam znala šta se tu dešava. I ja sam imala totalno neku drugu teoriju viđenja, sam pričao o Marka Đurića. I ovako dolazim ti, ja tu sedam, ja vidim onako čudna neka energija, nabrijana što bi se rekla. Ja rekao, da li da ustanem, da li ne, međutim, meni sad zanimljivo da vidim da li je to, znaš, pošto znam ovu, kako je bilo na početku sa onim drugim. I ja ti ovako sad sedim tu. Ali izgovarati imena kao Lord Voldemort, ono Harry Potteru. Dobro, neću da sedim tu. Dobro, da. Zbog nje. I ovako sad, kako se zove, sedim ti ja tu i sad ja namjerno pecnem, postavim pitanje, Ivan, da ti vidiš to. Ja sam mislila da mene Anđelo sprda za celu ovu situaciju i za sve ovo, meni je to bilo, nisam mogla da verujem. Ali ta energija i to što oni rade, ja ne znam, ja samo sam se posle okrenula, nije se to videla, sam posle okrenula. Znači, okrenula sam se, nisam mogla da verujem šta se dešava, ne verujem i dalje. Šta god pričam sa Anđelom često, zato ne ustajem da se javljam, tako mi je bilo na početku. Ne verujem što sam non stop tu sa Dalilom kada tako ima neke situacije. Juče sam molila Boga da me Mila ne digne, da me pita šta sad radim, niti mi da pričam, niti da ne pričam, niti sve, a pričam sa Anđelom o svemu. Tako da, ne znam šta bih ti rekla, ova situacija je jako zajebana, neće moći da izdrže, to znam sigurno, prenapaljeni su, previše se žele, tako da, znači, na maksimum ono radi, tako da, ne znam, ustala sam samo da iskomentarišem da je to neverovatna. Ivana se da izvineš naložila. Ivana, kunem ti se, došla je... Došla je tebi, jebite mene, a ne nju. A ne nju. Tako da, ali, i slušaj sad ovo, idemo Anđelo i ja do hotela, naravno da se sakrijemo kao nešto, da šapnemo jedno drugo tamo. Da što se ne čuje normalno. Ti ga šalješ da vidi DMC Alex. Da, to, da, standardno. I ovako, sad, teli smo da ogovaramo malo i sad da pričamo, naravno okrene se kamera i sad meni Anđelo kaže ovako, kao, znaš ono što si ti meni pričala za onu energiju što ja ne razumem to među mene i MC Alex? I ja kažem da, e pa tako mi je kao, ja kažem, ma kakvi druže tako, nije mu dobro bilo, ne može, samo hukće, samo ide, tako da mislim da će im taj plan propasti u vodu, to kao napolj da se drže toga nema ništa. Toga nema ništa, tako da mi je neko rekao da za dva dana, ne, nije ni jedan dan. Od kad je Maja, smo juče komentarisali. Da. Juče, još ja, ne, posle toga kad je sela, Mina je posle došla, ja i Mina, kad nismo... Ja moram. Znači, nemam te opišem šta se dešava. S ovim dečkom, sa mojim... Krenula sam da treniram i morala sam da svratim.
Morala sam da svratim u hotel, vidim matoru, matora onako jede. Da. Ja ovako u matoru pogledam i stanem. Ja kažem, šta je ovo? Mi sad tu krećemo da se smemo kao dve budale. I mi krećemo da pričamo tu prvo neka moja teorija, njena teorija, pa se poklapamo sa Đedovićem, pa s ovim. I onda mi sklopimo jednu teoriju. U tom trenutku dolazi Anđelo, ulazi ovako. Nije mu dobro. Nije mu dobro, smeje se. I ja ovako sedim i gledam. Mašem. Nesto. Da. Ne znam, nije, znaš, i onda on krenuo, znaš, da mu nije jasno, vidi se, ja sam imala neku svoju teoriju, vidim ja da on stvarno sad nije više sav svoj. Mislim, sad u stvari možda i on jeste sav svoj, nego prosto nije imao to sa nekim da iskaže i da pokaže, jer se on ovako ni za jedan odnos, ajde da kažem, za sve ove sezone koje je bio, u dva dana nije se prepustio da pokaže. Tako da verujem da će ovo što matora kaže, kakvi dva meseca i to napolje, to... Da, Anđelo je sa Anom bio, da izvineš, ono mrtva da, energija, da ne kaže mrtvo kuvalo. I ona i ti, energija ovako. Ali ovo je već, a ništa nisu imali još uvijek. Ne. Imaju oni i više sa tim pogledima što se vidi. Ja sam juče, kad sam završila sa trening, došla u kuhinju, ista reakcija Dalilina kao što je bila i Anđelova u hotelu, tako da nema tu šta, to se vidi, to se ne krije, niti treba uopšte bilo šta se krije, a sad da će bude tu nešto i treba i to je to. Sad bi ja malo crni humor, ali Dejan i Dalila su na opštini Zvezdara sklopili brak, ili tako izgleda ti suđen? Dalila ostaje na Zvezdara. Sve te jebam. U mom staru vidi izgleda im je suđen. Ti si Mirjevo, to nije Zvezdara, ja to ne računam. Opština Zvezdara. Šalim se. Idemo na sljedeći klip, ljudi. Evo, Dejan već hoće da me bije.